Da li biste mi verovali da možete da živite u stanu u Kanadi, a da nemate parče vašeg dvorišta, vikendicu, bilo koje vrstu zemlje, a da ipak možete da gajite paradajz, papriku, krastavac i ostalo začinsko bilje. Pritom ne pričam o selu, ja pričam o samom centru grada. Ajde da vam pokažem kako to je izvodljivo. Tako da ću danas da vam pokažem nešto što je mene potpuno fasciniralo kada sam došla u Kanadu, a to su community gardens. Ne samo to, ispričat ću vam naravno kako su one nastale, kako se dobijaju, kako to sve funkcioniše i jedna od najluđih ideja to je da može da vam komšija pomogne da uzgajate povrće, a o tome ostanite do kraja. Evo ovako, trenutno se nalazim na zemljištu koje je gradsko zemljište i koje je nije upotrebljivo u smislu za građenje, jer ne žele ljudi da grade, na primjer, pored ovog elektriciteta, što bi se reklo, ove struje ovde. Ali priroda je, sad ću vam pokazati, priroda je svuda, okolo naokolo i evo ovako se nalazi jedan mali deo ovde, a i pokazat ću vam i sa druge strane isto. Znači ovde su 4 parcele. Ja sam razgovarala sad sa ovde jednom tetom koja uzgaja ovo cveće ovde. Ja sam se zaista oduševila. Evo vidite, ona uzgaja cveće i ja sam je pitala da mi kaže nešto više o tome, pošto, ajde da kažem, da li vam delim informacije koje su tačne. Ja sam se oduševila njenom pričom. Ona žena uzgaje cveće zbog leptirova i zbog pčela, ali ima malo, ja mislim, kako mi je rekla, nekog začinskog bilja, paradajza, tako da ona je podelila parcelu njenu na pola i dala je nekim drugim ljudima da koriste pola parcele. Tako da ovako ovde izgledaju 4 parcele i kako to izgleda. Ovde imaju ove, da kažemo, za vodu, što mislim da bi trebalo da ima svaka, ali nema toliko kiše, tako da morate sami da se snabdevate za vodu. Ova, na primjer, nije, mislim da ova se ne koristi trenutno, zato što trenutno nema ogradu, a sad ću da vam ispričam i za ogradu. Ograda mora da bude 6 fita, znači mora da bude veća i od mene. Zbog čega? Jer ovde, kao što ste videli u nekim mojim prethodnim videima, našim prethodnim videima, da ima dosta jelena, a ima i zečeva. Zečevi su manje više, kao ne prave toliki problem koliko prave jeleni, tako da moraju da imaju neke vrste ograde, jer oni dođu i lepo popasu sve, ne samo što popasu, nego što i naprave problem sa njihovim kopitama, tako da mora da bude ograđeno, znači to morate sami da obezbedite. Što se tiče parcela, ja sam mislila, generalno kada sam došla i kada sam to prvi put videla, ja ću vam reći gde je, u Vancouveru, a ovde ću vam staviti snimak koji sam ja slala mojim drugaricama i našla sam ga, tako da evo ga snimak. Ovo sve ovde. Ovo ovde je javna bašta. Tako da, i to me tad fasciniralo kada sam videla, bilo mi je čudno. Mislila sam da su to za ljude koji su prosto, ne znam, siromašni ili da je prosto im potrebna pomoć, žele da uzgajaju povrće i voće, ali sam se debelo prevarila. Znači, ovde dolaze ljudi koji prosto, eto, možda žive ili u stanovima, ili su doktori, ili su profesori, ili porodice sa decom, da im pokažu prosto kako to funkcioniše, da žele da uzgajaju svoju organsku hranu. Ne smete da koristite nikakve pesticide, ništa. Znači, čak ona tamo 5. parcela, skroz tamo, to mi je teta rekla, da je čovek
su ga band, što se kaže, uklonili su ga, prijavili su ga jer je koristio neke pesticide i rekli su, zabranili su mu da može da koristi ovu baštu, ne samo ovu nego bilo koju. Tako da, ono što mi je isto rekao, fascinantno rekla, sad ću da mu okrenem kameru, znači ovde možete da vidite ove maslačke. Svuda su maslašci, zato što čak ne mogu ni da prskaju za maslačke ovde, da ne bi ugrozili bašte ovde, tako da ovo samo može prosto da se okosi trava. Baš se, ja mislim, nalaze 2-3 ćoška odavde trenutno kose travu na zelenim površinama, tako da može da dođem sad sutra preko sutra, ovo će da bude pokošeno, ali eto, čisto da vidite, to mi je teta isto objasnila, znači čak i ne prskaju da bi bila samo trava, prosto zbog ovih bašti. Znači, možete sami da uzgajete šta god želite. E sad, liste su čekanja. Znači, uopšte nije sad ono kao, hoću ja da uzgajam nešto i sad prijavim se i dobijem. Tako da su liste čekanja. Zavisi od erije, zavisi od dela grada, veličine bašte, mislim svega i svačega, pošto ja sam sad došla na ovu moju, da kažem, najbližu. I ona, ja mislim da je $29 godišnje i možete da uđete prvi put u nju 15. aprila i morate da izađete iz nje 15. oktobra. S tim da morate da skinete ogradu, morate da uklonite apsolutno sve iz nje. Ne sme da ima ništa, čak apsolutno ništa, tako da kada dođe zima možete da bude ok kada dođe sneg. I to je to. Kažu da nije bilo toliko kiše posljednje 3 godine, da mogu da prosto ostavljaju, na primjer, neke kante ili nešto da se pune sa vodom, tako da ovde ljudi dođu sa kolima, kao što ova teta došla sa kolima i donela nekoliko kofi vode da navodni, svoju baštu. Rekla mi da postoji neka druga bašta na drugom kraju grada gde su se prosto nekako snašli da kupili su neke velike neke balone i onda zovu grad pa podele pare za vodu koje grad može da donese. Idem da vas odvedem i do ove druge bašte da vidimo šta tamo ima i ja da vidim šta ima prvi put tamo. Evo, bližimo se bašti. Oni su ovde samo malo pokosili. Ova bašta je zaista ogromna koliko ja vidim. Probat ću da dođem sa ove strane da vidim kako izgleda to. Evo, trenutno kose travu. Ja, ima čak i lep prilaz. Sad ćemo da vidimo. Evo, koliko ja vidim ovde sa strane, znači ostavljaju ovo suvo za đubrenje. Baš je lepo. Ova bašta mi izgleda baš lepo i organizovano. Ove su parcele, koliko ja vidim, velike. Da, baš su velike parcele. Evo kako to izgleda. Ja ovako nešto ne bi mogu da zamislim kod nas, iskreno da vam kažem. Evo, pretpostavljam da ovu ogradu je možda neki jelen pokušao da preskoči, pretpostavljam. Tako da evo kako to izgleda. Zaista je prelepo. Tamo s druge strane je ulaz, koliko ja vidim. Ali vidim čak i da onaj tamo deo i nije iskorišćen. Sad ću da uđem tamo s druge strane. A ovde vam se nalazi za bicikle, a ovde samo autobusi idu. Tako da ovde samo autobusi ide, ovde su samo za bicikle i za pešake. Tako da ovde zaista nema nekog saobraćaja. Dok sam kod nekih drugih bašti imala priliku da vidim da su zaista do samog nekog puta. I iskreno vam kažem, to me onako malo
mislim, zabrinulo. Mislim da ja sad imam baštu, gledala bi da je bar negde da je prirodniji vazduh, a ne da su izduvni gasovi. Tako da, ne znam šta vi mislite o tome. Evo, pretpostavljam da ova bašta uopšte nije ni iskorišćena. Eto. Kao što ja vidim ovde, da je tamo, pretpostavljam, ulaz i da je ovo ovde sve ograđeno i da može da se koristi kao bašta, ali niko nije ove godine verovatno uzeo ili može se nešto desilo da kažemo da neko koristi pesticide i onda oni ne žele to da koriste. Evo. To ovako izgleda. Baš mi je zaista, baš mi je simpatično. Evo ovdje vidim ljudi da se snabdevaju sa, vidim ovdje neko crevo, da i koriste vodu. Sad pretpostavljam ili da je voda ili kišnica ili, eto, koliko se ja razumem, vidim mladi luk ovdje. Evo ga. Pa ne znam, meni je ovo zaista prelepo. Čak i mislim da vidim da je i tamo s druge strane moguće da je još jedan ulaz. Ali evo vidite, ovdje se nalaze kuće. Uglavnom se ovaj deo iza kuće zove back lane. Znači kao put iza, sporedni put iza. I uglavnom su ulaze za garažu pozadi i tu možete da vidite znači, vaše dvorište. Tu je dvorište, znači zato što prednje kuće nemaju, ono samo imaju prilazi i to je to. Tako da ovdje imate tu vašu privatnost vašeg dvorišta. E sada kada smo već kod dvorišta, a vidim i neka kuca se buni. Ok, vjerojatno ovo nečiji deo, znači nije za nečiji deo, pretpostavljam da je ovo od nekih ljudi koji, da su oni kupili ovaj deo. Da, imaju svoj deo tu. Nebitno. Šta sam htjela time da vam kažem? Sada da imate vašu kuću i da ste nekada uzgajali baštu i da prosto više ne možete to da radite. To postoji u Edmontonu, mada mi je ova teta isto rekla da je njena majka isto živjela u jako malom gradiću, selu, gde su se svi znali. Pa, pošto je isto imala baštu u svom dvorištu, više nije mogla da je koristi. I onda je povezala se sa nekim ljudima. Ljudi su došli, gajili su voće i povrće, začine i za uzvrat joj davali znači plodove. Tako da to inače postoji zvanično u Edmontonu. To se zove yard sharing i onda organizacije spoje vas sa ljudima koji žele da uzgajaju, tako da ni to tako nije loše. Eto, šta mislite o tome? Mislim da to postoji, da kažemo, kod nas. Znam ono da imaš svoje parče zemlje i ne obrađuješ ga i onda ga daš komšiji za, ne znam, uzvrat nečega u naturi, što se kaže. Evo, prolazim pored nekog tuđeg dvorišta, čisto da vidite kako to izgleda u tuđem dvorištu. Koliko ja vidim, ovo dvorište otvoreno je, nema svoju ogradu, vjerojatno da bi mogli lakše da priđu, ali evo što ja ovdje mogu da vidim, korita ili ovdje se zove onaj beds za sađenje, tako da tamo mogu da pročitam, piše beans, pasulj i eto, ljudi ovako uglavnom izdignu, ako nisu sigurni kakvo je zemljište, izdignu, stave zemlju i tako uzgajaju u sopstvenim dvorištima. To je ono što se meni ovdje zaista dopada, jer možete u svom dvorištu da uzgajate vaše voće i povrće, začine, zar ne? Tako da nije samo ono da
treba da, ne znam, da budete siromašni da biste imali ovako nešto. Mislim, Bože, sačuvaj, mislim, siromašni. Neko bi možda to pomislio, ali ja mislim da je ovo zaista mnogo dobra stvar iz razloga što, na primjer, organska hrana u supermarketima je neverovatno skupa i onda ako imate mogućnost i vreme da ovako nešto radite, da na svoj sto iznesete proizvod koji ste sami uzgajali i znate šta stoji iza njega, kako ste ga i čime tretirali, znači potpuno prirodno. Ja mislim da to nema nikakvu cenu, a godišnje da plaćate tako minimalno. Znači, ja sam vam rekla, ja sam pogledala na sajtu, evo sad ću vam ubaciti ovdje koliko je to na sajtu Winnipega. Znači, od 59 je najskuplje do 29-39 dolara godišnje. Tako da, potrebno je samo vreme, volja, nekad ljudi razmenjuju i seme, tako da, ovo nije ništa novo. To je ono što hoću da objasnim, isto da nije ova neka nova ideja, ova ideja je stara preko 150 godina. Samo što se to drugačije zvalo, to se zvalo Victoria Gardens. To je, ako sam ja dobro to zapamtila, i Drugi svjetski rat, da bi ljudi prosto mogli da preživljavaju, da pošto nije bilo hrane u prodavnicama i tako dalje. Tako da su sadili po parkovima svuda moguće i onda kada je to prosto počelo da se hrana proizvodi, da se ubacuje u supermarkete, to je nekako utihnulo, ali eto, ta ideja je stara, tako da ovo nije ništa novo. Ja mislim da se ovo nalazi i u Kanadi, Americi, Engleskoj i Australiji, ali vi mi pišete da li to ima i kod vas u vašim zemljama odakle me gledate i da li mislite da bi ovo uspelo kod nas na Balkanu. Da grad može da uzme neki deo para, da se kaže u budžet, a da bude u korist dobro svima. Tako da ja mislim da je ovo nešto veoma, veoma interesantno. Pišite mi šta vi mislite o ovome. Meni je zaista fascinantno što pokušavaju da, eto, rade ovako nešto, što imate mogućnost da uzgajate vaše, iako živite možda u stanu, ili da nekom date svoje dvorište, ako posjedujete svoje dvorište, da može da, eto, uzgaja i da opet vi dobijete možda neki paradajz ili papriku. Ljudi razmenjuju seme, pomažu jedni drugima kao jedna vrsta male zajednice. Tako da ja mislim da ne postoji ideja koja ovdje u Kanadi ne postoji. Tako da sigurno sam da će bude isto nekih pitanja da neko ne dolazi i uzima to, da ima nekog vandalizma. Ja za sada nisam to čula. Pitanje koje će sigurno može da se provuče, da li mogu ja da uzgajam to i da prodajem? Ne. To je jedino što je u pravilniku zabranjeno. Znači, samo za vaše lične upotrebe. Imala sam u zgradi jedne ljude koji su imali svoju baštu i pošto su imali viška, ono kao, ja sam caretaker, pa kao dali su mi korpu paradajza koji je zaista izgledao stvarno kao pravi domaći paradajz. Kao evo imamo viška, ne želimo da bacimo pare, eto čisto da podelimo sa tobom. Tako da ima i toga. Ja ne znam. Zaista recite mi šta vi mislite o tome. Hvala vam što ste odgledali ovaj video. Pokušala sam da budem zaista kratka i da vam kažem eto zaista sve što sam ja saznala o ovome. I pišite mi iz vaših zemalja gde ste, da li kod vas tako, i u drugim provincijama i da li možda vi isto uzgajete ovako baštu. Tako da, eto, do sledećeg videa, ostavite mi pozdravljeni, like, share and subscribe, podrška da nastavimo da snimamo i da sa vama delim još ovakve divne ideje jer ih i zaista ima puno. Ćao se! Srpski koreni Canadian life like shares
secret.